moja. Lepo te vidim. O, to treba, čekaj da učem prvu. Polako. O. Zaključano. Ja moram ništa reći. Jer ne mogu ništa reći pametno, trenutno, ni samo u filmu. Miro, ljubavi! Ajde, molim te! Ma, ti si ti starija žena? Da, starija, pogledaj, evo, molim te, ma, evo, recite mi da li je Mira starija ili nije. I meni se nema. Pusa, bok!